Odlukom gledalaca produžena je izolacija za bivše partnere Mionu Jovanović i Stanislava Krofaka, čiji otvoreni razgovor posle javne preljube i izdaje željno iščekuju milioni gledalaca Elite. A noća se tokom emisije Pitanja gledalaca povela priča o njihovom potencijalnom odlasku na Rajsko ostrvo. Mionin sadašnji dečko Nenad Aleksić Ša izgoreo je pri samoj pomisli da bi njegova draga bez njega mogla da se nađe na Rajskom ostrovu sa bivšim dečkom, zbog čega joj je noćas priredio pravu dramu i postavio ultimatum. A veliki šef odlučio je da opipa puls gledalaca te postavio pitanje da li mislite da Stanislav i Miona treba da odu na Rajsko ostrovo. Ša je nakon histerije u pušionici krenuo ka spavaćoj sobi, gde je ušao u žestok sukob sa Mionom Jovanović. Idi pitaj Ivana za cigaru sad, rekla je Miona. Pitaću, hoćeš da se tuširam ili nećeš? Rekao je Ša i bacio peškir. Pitaj za cigare, budi sprljiva ako hoćeš, rekla je Miona. Vidiš da sam razluđen i pitaš me za cigare, histerisao je Ša, koji je redom bacao svoje stvari. Idi tuširaj se i ne bacaj mi te cigarete, rekla je Miona. Idi ovo, idi ono, rekao je Ša. Mrš bre, idi bacaj, rekla je Miona. Idi bre na Rajska ostrva, rekao je Ša. Smiri se, rođendan ti je, rekao je Mića. Daj cigaru, ja krenem zbog nje da se tuširam, ona mi traži cigaru, rekao je Ša. U toku dana veliki šef je poslao pismo na adresu Bele kuće kako bi čestitao Nenadu Aleksiću Ša rođendan. Ovonedeljni vođa Slađa Lazić pročitala je pismo. Dragi Ša, veliki šef ti čestita rođendan i želimo ti mnogo zdravlja, sreće i ljubavi i što više dana provedenih u Eliti. Proslava će se odviti u dubiozi, tako da možete odmah krenuti ka tamo. Pozdrav, veliki šef, glasilo je pismo. Učesnici Elite odmah su se uputili ka dubiozi, kako bi proslavili rođendan Nenada Aleksića Ša. Nenad Aleksić Ša je krenuo da čita rođendanske čestitke, a pismo od oca Kize ga je rasplakalo. Dragi sine, srećan ti rođendan. Želim ti svu sreću ovog sveta, da suze, bol, bes, zameneš osmehom, srećom i smehom. Ti to možeš, da vidim onog Nenada koji pleni dobrotom, ne svađa se, ne radi to sebi, ne uništavaj svoje zdravlje i budućnost. Život je napolju, gledaj da što lakše provedeš dane. Treniraj, šetaj, tu su ti Matora, Marko, Žana i još mnogo ljudi. Druži se sa svima, glasila je majčina čestitka, dok ga je očeva rasplakala. Snaga ti treba da shvatiš i sebi se vratiš. Istinu sebi priznati treba, a ja te volim visoko iznad neba. Nemoj drugima sebe da daš, ti vrediš puno, to moraš da znaš. Evo ti ljubav sedoga dede koji želi da je kraj tebe. Ne dozvoli da te bilo ko vređa, jer to ne zaslužuješ. Svaka suza ovog starca puno boli, jer te tvoj Kizoni beskrajno voli. Uz tebe sam, dišemo ko jadan, poručio je reperov otac Kiza. Nenad je nastavio da čita čestitke svojih prijatelja i komšija. Ša je dobio čestitku i od Vanje Živić, bivše učesnice Elite. Šakice moj dobri, želim ti srećan rođendan, da ga provedeš lepo sa sebi dragim i bliskim ljudima. Imaš veliku podršku sa moje strane, to jest Miona i ti. Volela bih da napokon shvatiš ko si i koliko vrediš. Prestani da srljaš, divljaš i praviš od sebe nešto što znam da nisi. Ti si na prvom mestu jako dobar momak, iskrena duša. Veruj mi, znam da ti nije lako, ali proći će i ovo ubrzo. Još malo je ostalo da se vidimo na finalu. Volela bih još samo da kažem Mioni da se potrudi malo više kada si ti u pitanju, da bude malo onako konkretnija kada su joj izlaganja u pitanju, da ne pridaje značaja nečemu što je prošlo. Fokus na sadašnjost i budućnost sa tobom, naravno. Veliki pozdrav za Žanu, Jovanu, Marka, Aneli, Samira, Milenu. Čekam vas u finalu, poručila je ona, na šta je Ša konstatovao, čak i Vanja vidi sa druge strane, na šta se Miona pobunila. Da, vidi šta vi pričate, rekla je ona nevoljno. Na šta je Ša odgovorio, ne šta pričamo, nego kako jeste.
No podsjetimo se, sinoć je održana emisija Pitanje gledalaca. Voditelj je bio Milan Milošević. On je učesnicima elite pročitao sva intrigantna pitanja koja su postavljali gledaoci. Prvo pitanje je bilo postavljeno Mioni Jovanović i Stanislavu Krofaku. Zašto uporno želite da zgadite jedno drugom Maju i Ša? Pitao je Milan. Ja zaista o Maji imam mišljenje kakvo imam i to nema veze sa Stanislavom. Počela je da me provocira po anketama i ostalim stvarima i stvarno me uopšte ne zanima, rekla je Miona. Sa Ša sam sve rešio i samo iznesem mišljenje kada je to potrebno. To je to. Ja sam rekao da znam neke stvari o Mioni, rekao je Stanislav. Miona ja komentarišem od prvog dana. Čak sam govorila i gore stvari. Ja sam prva rekla o njihovoj vezi. Otkako sam ušla u vezu sa Stanislavom, je počela da me ponižava na najgori način. Okrenula je jako očigledno da kaže da je ja provociram. Nije njen problem da se brine za moje cikluse. To je naša privatnost i naša stvar. Što se njega tiče, on mi uvijek priča isto. Nikad nije rekao da je Ša loš čovjek, već samo da je lud u ljubavnom odnosu. Ne mislim da ima animozitet prema Ša. Ona potencira i želi da se ta priča produži jer je očigledno ima emocije. Ja ovako još nešto nisam vidjela, odbrusila je Maja. Voditelj Milan Milošević sljedeće pitanje pročitao je Stanislavu Krofaku. Zašto te povređuju Mionine reči ako si raskrstio sa njom? Čuli smo šta si rekao Mići u pubu, glasilo je pitanje. Tvrdim odgovorno da neću pričati o njoj. Ne zanima me. Tada me je naljutilo što je pričala neke detalje iz našeg života. Ovo nema kraja. To će da ide dalje i dalje i dalje, rekao je Stanislav. Mića je rekao jednu ključnu reč, a to je ta ručna. Ako kreneš u nešto, ideš do kraja. Nema zastajkivanja. Ti kreneš žustro, on stane. Znaš ta muška manipulacija? Namazan je. Ne bi stvorio to što jeste da nije prošao sve što je prošao. I te kako zna da njom izmanipuliše. Gledam kada krene žustro, spusti ton i tako to. Šta? Izvini. Idem rokam do kraja. Kada pričam istinu, onda pucam do kraja, rekao je Ša. Voditelj Milan Milošević sljedeće pitanje pročitao je Stanislavu Krofaku o nečemu što mi ona o njemu još krije. Ima još jedna stvar koju ja znam. Nema veze ni sa čim, rekao je Stanislav. To nema veze sa realitijem, sa našim odnosom. To je isključivo njegov život, to neću izneti, rekla je Miona. Živeo sam sa njom 9 mjeseci, ne plašim se ničega. Stojim iza svake stvari, rekao je Stanislav, a potom se Maja osvrnula na to da li caru šalje signale. To nema veze sa tim, ne šaljem nikom signale, čovjek je u srećnoj vezi i čeka dete. Stare stvari ne želim da vraćam. Lemuri su ljudi koji mene podržavaju. Neki vole njega, neki mene. Uvijek grlim neku igračku. On nije moja nikakva zamena. Ne interesuje me moj bivši momak, rekla je Maja.